Ao, zato ja vidim da smo se nešto probudili. Znaš ono što se oblači u pozorište? Nemam pojma. Jednom sam bila u pozorištu. U životu. Mićo! Milorade. Milorade Pržulj. Ne, Čavić. Znaš kao Milorad... Tarzan si. Znaš ko je Milorad Čavić kad ti pitaju ovi da zna? Plivač naš najbolji. Ja Mićo obožavam, on mene ne voli, ali ja njega baš volim, zato što... Edukacija mu nazvam. On je osoba... To sam sad baš pričao slađi, misli da je zajebam. Edukacija bi trebalo. Mićo, ja tebe mnogo volim, zato što ti si ovde, ovde si ti pokazao i dokazao da godine ti ne mogu ništa. Nikad. I da jedino nisi ti pička.